Ubij za kuj. Da šipta ne postoji. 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 Da li ćemo ikad naučiti nešto? Ko je ovdje normalan? Opušteno niko, Šta nam život donosi? opušteno ništa. Možemo li igde? Opušteno nigde, Da će biti bolje? opušteno nikad. Ko je ovdje normalan? Opušteno niko, Šta nam život donosi? opušteno ništa. Možemo li igde? Opušteno nigde, Da će biti bolje? opušteno nikad. Ko je ovdje normalan? Opušteno niko, Šta nam život donosi? opušteno ništa. Možemo li igde? Opušteno nigde, Da će biti bolje? opušteno